Dobro večer i dobrodošli u još jedno novo izdanje emisije koja nosi naziv Ispuni mi želju. Sad, ovo što držim u ruci, odmah da se pohvalimo na samom startu. Rekoh ja u prošloj emisiji, evo ovako, ova emisija će biti slavljenička i zaista sa razlogom. Emisija Ispuni mi želju dobila je zvaničnu nagradu za najgledaniju emisiju u Bosni i Hercegovini i svima vama koji nas gledate i pratite širom sveta, veliko hvala i hvala na ukazanom poverenju i hvala na glasovima, a mi ćemo definitivno pokušati da ispunimo sva vaša očekivanja u narednom periodu. Kao i svakog ponedeljka od 20 časova mi se družimo sa vama, sjajni gosti, puno live svirke, dobri bendovi, dobri izvođači, kvalitetni gosti. Tako će biti i večeras. Znate o kome se radi. Bilo je tu najave i kroz naš program i kroz naš zvanični Facebook profil. U svakom slučaju, spremite se. Spremite neko dobro pićence, bit će tu takve dobre svirke, poštovani gledaoci, ali imate pravo i da nas pozovete, da se direktno uključite direktno u naš program, da poželite neku muzičku želju ili da pitate nešto moje večerašnje goste. A od večeras i generalni sponsor ove emisije jesu Čajevi Uskoković. O kakvim čajima je reč? Saznaćete kroz emisiju. Dakle, Čajevi Uskoković, zapamtite dobro, lekoviti, zdravi, kvalitetni i potpuno prirodni. Nešto kasnije, dakle, o Čajevima Uskoković. Za moju frizuru i dalje brine se gospodin Miodrag Miki Maksić. Veliki pozdrav za njega i njegov tim. Šta drugo reći nego da treba da pogledamo prilog. Gde smo mi to bili? Zašto smo dobili ovu nagradu? Kako smo se provele? Evo, kolege se smeju koji su bili sa mnom u društvu tamo. U svakom slučaju, sjajno smo se proveli i želimo da pozdravimo organizatore ovog sjajnog događaja koji su nas onako lepo ugostili, onako kako i dolikuje kada je u pitanju ekipa koja realizuje i koja je sada onako zvanična ekipa najgledanije emisije, ne samo u Bosni, verujem i u regionu. Biće tako i u budućem nekom vremenu, verujem, a to sve nekako zavisi samo od vas. A pre nego što pogledamo prilog, u ime moje i celokupne ekipe koja je boravila u Srebreniku, mi želimo ne samo se zahvalimo svima prisutnima i organizatorima, nego i gospođici Azri, koja je bila naš domaćin, koja je bila sjajan domaćin, koja nas je tako lepo ugostila, inače je naša draga, šarmantna koleginica. Sad, ovaj prilog se sastoji iz dva dela, drugi deo pogledat ćete nešto kasnije, a prvi deo kreće upravo sad. Dakle, naša ekipa u Srebreniku na dodeli godišnjih muzičkih nagrada, prvi deo, pogledajte kako smo se proveli. Pa onda najava mog večerašnjeg gosta. Uživajte! Poštovani gledalci HD Music televizije, srdačan pozdrav svima vama od dobro raspoložene ekipe iz Srebrenika. Pitate se zašto smo ovde i sada ću vam ja otkriti tajnu. Prvo, dobro smo raspoloženi, a za koji trenutak naći ćemo se u diskoteci Galaxis, gde će se dodeliti godišnje muzičke nagrade za najbolje i najkvalitetnije u regionu. I mi smo među njima, a zapravo kako ćemo se provesti i koji su to ljudi osvojili i dobili ova sjajna priznanja, saznaćete u minutima koji slede. Zato ostanite uz nas i pogledajte ovaj specijalni prilog iz Srebrenika, a naša ekipa, kao što rekoh, na ovom sjajnom muzičkom događaju iskoristit ćemo priliku da čestitamo našim kolegama iz Radija Studija D i rođendan. Oni su organizatori i slave 15 godina postojanja. Pa krenimo zajedno u ovu sjajnu muzičku pustolovinu. Ostanite uz nas. Ovo je moja prva nagrada u mojoj karijeri i hvala svima koji su glasili za mene i veliki pozdrav naravno za HD. Lijepi osjećaj i šta reći. Pola Balkana mi je lična karta, sada je postala lična karta i ja sam presrećna zato što svi pjevaju samo u Pola Balkana mi je promenilo život i mogu samo Bogu da se zahvalim što mi je dao ovakvu pjesmu. Trenutno karijera i naravno
neki princ na bijelom konju koji će onako da me podrži u onom što ja radim i što volim. Ako me podrži, onda ću ja njemu da to uzvratim sa velikom ljubavlju. 1. oktobra se vraćam sa svog odmora, nadam se zasluženog, pošto stvarno više, znaš, kada svaka cjevka izgori, ja sam definitivno spremna za neki odmor i za punjenje baterija. Otvaram prvu emisiju, znači prvu sezonu sa tvojom emisijom i spremamo repertoar raznolik. 1. oktobar vidimo se, emisija uživo, uključite svi svoje kanale, znači na HD programu, HD Music, uz Mirka Pučijaševića, mene, dobar orkestar, dobre goste, dobre pjesme, dobru zabavu i dobru gledanost. Stvarno sam prezahvalna i ovo što se dešava oko mene je nešto preljepo i to želim da sačuvam svojim dobrim radom i naravno trudom i ja ću da onako polagano koračam nekim stepenicama i da se dokazujem sigurno, ali polako i da se dokazujem onako kako treba. Samo da ne zaboravim što se tiče ove nagrade, ništa to ne bi bilo moguće bez mojih producenata i tekstopisca Saša Lazić, Damir Handanović i Marko Kon. Evo, velika pusa, meni je žao što nisu mogli doći, oni vas sve puno onako pozdravljaju, ali evo ja sam došla i njih pozdravljamo i hvala vam puno. Vi ste krivci za ovo. Mirko Pučijašević i Radio Studio Temu dodjeljuje priznanje za njegovu jako uspješnu i gledanu emisiju Ispuni mi želju. Molimo jedan veliki aplauz za Mirka! Dakle, dobrodošli svima. Prvo jedan veliki aplauz za sve vas, sjajna ste publika. Ajmo sad jedan snažan aplauz za vas. Ajmo! A devojke, jedan brisak. Ajmo, devojke! Tako je. Prije svega, dragi mojim kolegama, srećan rođendan. Hvala. Želim vam još jaču uslušenost, divnu publiku i ovako divne goste. A meni je velika čast i zadovoljstvo što publika nikad ne može da bude korumpirana. I ovo je dokaz. Hvala vam puno na glasovima, a kada je u pitanju HD Music televizija, obećavam sjajne goste, ekskluzivne goste, puno dobre, kvalitetne, žive svirke i uspešnu saradnju sa vašom radio stanicom. O čemu se radi, saznaće gledalci i vaši slušalci uskoro. Grešan sam prema tebi bio, došli su do mlađance. Dobro večer Mirko, pozdrav svim gledalcima. Svaka nagrada i draga i dobro došla i to je nagrada ili za pesmu ili za vas kao izvođača ili šta god bude, meni će to biti drago i što sam tu već posljednjih par godina, tako da mislim sve ove kolege ovdje, ima ih i mlađih i starijih od mene i sigurno je svakome drago kad dobije nagradu, drago je kad dobijete aplauz, a kamo neku nagradu. Ja sam se trudio ceo život, pogotovo, mislim trudio, vjerojatno sad tako se rodite, ne možete vi sad, ne znam ni ja, Bog zna koliko se trudite da budete takav, kad tad kiks napravite, ali svi ovih godina, evo, hvala Bogu, i dosta kolega moji, kao što si ti rekao i tvoji, a pogotovo fanova, daju mi, Bog zna kako imena, neka tipa Kralju, Care, ne znam ni ja, sa nekim poštovanjem, tako da ja volim što je to tako i ja nemam problem taj, ni da se krijem, ni da bežim, ni da ne znam šta, ja sam tu sa ljudima koji me vole, tako da to je jednostavno tako, to je Jovan Perišić. Da, mislim reći o tebi, ti si moj prijatelj prvo, pa naravno i saradnik, tako da u takve emisije tog tipa, pogotovo znam da ti i kad smo radili ranije na drugim televizijama emisiji imaš dobru energiju, dobru priču, ja to volim, ja recimo izbegavam neke emisije možda samo zato što se u njima ne snalazim baš dobro tipa neke provokativne i tako, ja nisam taj tip prvenstveno i kad mene to tako neko pita, ja kažem, nemoj, bit ću ti ja smiješan u tome, tako da mene, da, nisam iz tog filma, sa zadovoljstvom kod tebe u emisiju dolazim, dragi moji, bit će tu i muzički želja i ispunjavanja, bit će neke pitanja koja su pomalo normalna. Šalim se, tako da se vidimo uskoro, sa zadovoljstvom. Da, ovo je
bio prvi deo priloga kako smo se mi to proveli u Srebreniku na ovom sjajnom događaju kada je u pitanju dodela godišnjih muzičkih nagrada i proslava sjajnog jubileja 15 godina postojanja Radio Studija D. Pozdravljamo ih sve ovom prilikom, ja znam da nas oni sada gledaju. Sjajno smo se proveli.